Zdravo ljudi, dobrodošli, izvinite što nisu ovako dugo bili videi. Naravno, se izvinjavam, ali sada ćete moći očekivati malo češće vide. Eto, samo sam to htio da vam najavim. A da vam kažem, jem nešto da vam se pogledam. Vidite, dobio sam papagaja. Imam da kažem jednu jako bitnu stvar. Hvala stvara Luki koji je, mi je napisao u komentarima ja te pratim. I stvarno hvala Tamari koja mi je napisala, koja je napisala smiješne smajlije kad sam u pecanu prvo svoju ribu. I htio sam samo to da vam kažem. Znači, pozdravljam vas i možete da očekujete videe i malo češće. I ćao!